Dobro jutro još jednom. Kao što sam rekla, nastavljamo ovo rano jutro sa pričom o Božiću. Ovoga jutra sa nama Petra Kosnić, ikonopisac, a po struci student na master studijama Teološkog fakulteta. Dobro jutro i dobrodošla. Dobro jutro također, Aleksandra. Hvala puno na pozivu. Obradovala si me kad ti me zvala da opet gostem kod tebe, tako da mi je čast. Hvala ti lepo. I sa nama u studiju Zoran Dmitrović, orkestar Braće Dmitrović. On nam dolazi iz Šumadije i vi ćete sa nama podeliti običaje u Šumadiji. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro vama, Aleksandra. Dobro jutro svim vašim cenjenim gledalcima. I evo, prilike da svima čestitam ovo Badnje jutro i onima koji su se već vratili iz Badnjaka, da kažem srećni Badnjaci. Srećni Badnjaci, tako se kaže u Šumadiji. E, tako, baš tako. A sad će Petra da nam objasni kako se i šta tačno znači kada kažemo mir Boži i Hristos se rodi. Pa, mislim da kažem da nisam, srećni Badnjaci, nisam znala za ovo da se kaže srećni Badnjaci. Svaki kraj ima nešto. Svaki kraj ima nešto specifično, da. Pa, šta znači mir Boži? To je mir koji, kao kaže apostol Pavle, mir koji prevazilazi svaki razum. To je mir koji nije od ovoga sveta, to je mir koji nam je Hristos doneo svojim ovaploćenjem. Kad je došao na zemlju, on je doneo taj mir carstva nebeskog u naše duše. I samo je to taj istinski mir koji mi imamo u našim dušama i koji širimo oko sebe. Kao kaže Ava Justin Ćelijski, čovek sudi o svetu oko sebe po onome što nosi u sebi. Tako da svi mi trebamo da se trudimo da zadobimo taj mir, a to najbolje spoznemo tako što, na primjer, taj mir se najviše osjeti kada se družimo sa svetima, kada smo na liturgiji, kada celivamo mošti naših svetitelja i samim tim mi smo onda u stanju da i taj mir širimo oko sebe. A ima jedan običaj koji je, da sam to zapisala ovde, koji Vuk Stefanović Karadžić piše u svojim etnografskim spisima od Crne Gori, gde kaže: u Risnu se u crkvi posle jutrenja ljube na Božić svi ujutru, svi jedan s drugim, i tako se onda pomire mnogi koji su dugo vremena bili u zavadi. Koji se u crkvi ne izljube, oni se ljube posle pred crkvom. To je bila ta praksa da se ljudi mire obavezno za Badnji dan. Kako ćemo se sada u ovoj situaciji miriti i ljubiti? Pa, to je odlično pitanje. Pa, na distanci, eto, onako sa pozdravima. Staćemo poljubce. Da, tako da mislim da je Božić pravi, Badnji dan i Božić su pravi dani kada trebamo da se izmirimo i pomirimo sa svojim prijateljima, a i ukućanima, i da onako da bude ta neka radost atmosfera božićna. Koji je običaj paljenja Badnjaka u Šumadiji? Pa, pretpostavljam kao i svuda, da kažem, u svim krajima gde se Božić slavi, da kažem, kod pravoslavnog sveta. Pretpostavljam da je to u večernjim časovima. Tako je, popodne negde. Ispred crkve, je tako? Da. Svakako, grančice Badnjaka u svakom domu koji ima priliku, naravno, da založi vatru, jel? To je onaj deo kada se unosi slama u kuću i kada deca tim grančicama prođaraju vatru, pa sevaju varnice koje simbolizuju dosta, da kažem, i zdravlja i ljubavi. Što više varnice, više zdravlja i ljubavi. E, baš tako. Negde se kaže koliko varnica, toliko parica. Da, jeste. Sad će i Petra da nam objasni. Pa, sam taj čin sečenja Badnjaka potiče od kada je Sveti Sava doneo nama našu hrišćansku veru. On je to sečenje hrasta je bio stari praznik od Slovena, praznovanje hrasta. I onda bi približio našem narodu, on je uklopio taj praznik sečenja hrasta u naš praznik Božića i samog praznovanja. Obično u nekim jutarnjim časovima muški deo porodice izlazi u šumu i seče Badnjak. On se seče, na primjer, tako da pada na istočnu stranu, obično tako bi trebalo pada na istočnu stranu, i tu zalivamo stablo, zalivamo krstobrazno i stavljamo da li možda raščišće ili tako neke sitnice. I onda se on donosi u kuću, a u večernjim satima se... Ispred kuće ili u kuće? Ispred kuće, a onda u večernjim satima se unosi u kuću.
kuću. Da, da, da. Se unesu u kuću. To je jako, jako radosan čin za, za cijelu porodicu i cijela porodica je na okupu. Samo da kažem i da je samo ime, naš Sveti Sava nosi Rastko, a što u imenu i sadrži i ime Hrasta. Tako da, eto, to je neka otprilike praksa, da kažemo, sečenja badnjaka. A ono što još obeležava Božić, to je položajnik. Položajnik, da, jeste. U nekim krajevima, kako se kaže u Šumadiji, u Vojvodini se kaže polaznik. Polaznik, da, polaznik. Da. Ili radovan, je li tako? Ili radovan. Radovan, ima i to. Kod nas jedno i drugo, i položajnik i polaznik. I polaznik, da, da. Da. Vi odlično vidim barata da je ja se bavim muzikom, ali inače sam završio pedagošku akademiju. Aha. A naravno, bavljenje muzikom i sa narodom omogućilo da upoznam dosta ljudi iz raznih profesija, raznih profila. Da. I naravno, eto, imam neka znanja iz toga čime isto, se vi bavite. Ljudi obično iz gradskih sredina slabo barataju sa tim nekim običajima. Ljudi u gradu nemaju toliko naviku da, jeli, gde će da seku drvo ili tako nešto. Obično se to već, da kažemo, da se kupuje se i tako dalje. Da. Tako da narod voli da čuje te običaje, kako se slavi, gde u Srbiji. Da, nikada nije zgorek da se to, da kažem, pomene. To i vi znate da i na vašoj televiziji i na mnogim drugim televizijama se to svake godine ponavlja, ali nikad nije zgoreg jer uvek dolaze neke generacije nove, koje bi trebalo da to usvoje kao nešto što će biti deo njih. To kad postane deo vas kao ličnosti. Kada počete da živite taj život i kada stvarno prenesete sve to ono unutra što vi imate i vašoj deci i njihova deca, njihovoj deci, to nema što da se uči, to prosto živite taj život. A kada smo već kod dece, položajnik je obično neko od mlađih. Da, tako je. Obično se... Oni se i daruju. Da, oni se obavezno daruju. Da, oni su, obično porodice ne idu i ne izlaze iz kuće, nego čekaju položajnika. To je prva osoba, to je neko malo dete koje ulazi u kuću i oni ih obično daruju i on prilazi vatri i tu stavlja delić badnjaka i u vatru i onda sede na nekoj maloj stolici pored šporeta ili tako simbolično i oni ga daruju i to je isto, kažem, jako radosno. Na primjer, kod nas u porodici to su sestrina deca i oni tako mali pa onda dobijaju novac pa su srećni pa su, eto. Tako da je to... Tradicija koja treba da se neguje. Da, da. A kako su muzičari prethodnih godina, neću da vas pitam za ovu godinu, proslavljali Božić? Ja sam se trudio, barem što se tiče orkestra Braće Dmitrović, koji dugo godina vodim. Koliko ste rekli godina ste zajedno? Mi smo zajedno, evo ušli smo u 29. godinu. 20. svaka čast. Da, i ovom prilikom sam baš i hteo da pošaljem tu poruku zajedništva i tu poruku da jedan orkestar, pa čak i neka mala firma i mali kolektiv, sve su to porodice. Znate kako, mi muzičari koji imamo stalni sastav, mi smo veći deo života proveli zajedno i van kuće više nego sa svojim porodicama. Jer takva je specifičnost posla da smo dosta odsutni, da su svirke i udaljene i dosta provodimo vremena i u putu i u samom muziciranju. Tako da vidjet ćete kasnije taj jedan videozapis koji smo mi napravili, koji je stvarno... Da, pogledat ćemo za sam kraj ovog ranog jutra vaš spot. Jeste, baš sam želeo da pošaljemo poruku zajedništva, jednog porodičnog odnosa i u orkestru i u bilo kom drugom kolektivu, da je to stvarno jedan pravi put uspeha za bilo koji posao, bilo čime da se bavite, i u ovim teškim vremenima i mojim kolegama muzičarima jedna velika podrška. Ostanite zajedno, sve će ovo proći. Već smo na dobrom putu da prevaziđemo ovu krizu koja nas je sve, da kažem, pogodila. Naš vas muzičare, rekla bih, možda čak i najviše. Pa globalno. Muzičare, ugostitelje, da. Da, globalno. Nije to samo u Srbiji. Da, samo, naravno. Ali eto, mislim da ćemo se uskoro vratiti. Sigurno. Svi se nadamo. Tako je. Hvala vam još jednom što ste mi pružili priliku i da se obratim vašim gledalcima i svim kolegama muzičarima
ovako, neka ovaj Božić bude stvarno nešto što će nam dati još jedan vetar u leđa, da pozitivno razmišljamo i da se približimo onom danu kada ćemo ponovo se slobodno kretati, muzicirati, družiti se sa ljudima. To je ono što mi stvarno željno iščekujemo. A i svi, da kažem, koji nas čekaju da uživaju. A čekaju vas mnogi. Da, tako je, tako je. Čekaju vas mnogi i mnogi bi voljeli da se u ovom trenutku nalazite u njihovoj kući, da im zapevate i zasvirate nešto. Žao mi je što danas nemamo harmoniku da sviramo i pevamo, ali sledeći put obećavate, ponećete harmoniku. Obećavam. Koliko vas ima u bendu, da povedemo i bend, da odmah već sad to organizujemo? Može, u stalnom sastavu je 10 članova, u stalnoj, da kažem, postavi, s tim što se to uvek pridoda sa nekim još kolegama ili obogati nekim instrumentima, tako da bude dosta i pevača koji su poznati, da kažem, pevači sa estrade, koji gostuju na raznim veseljima, na raznim proslavama, ili porodičnim, ili korporativnim, ili razni koncerti, razne manifestacije. Tako da mi smo stvarno jedan sistem, jedna porodica koja funkcioniše jako dobro i tako ćemo i nastaviti. I svi drugi koji imaju takvu percepciju muzike i ovog posla, samo neka budu još malo strpljivi. Ja se nadam da ćemo stvarno uskoro svi imati prilike da se vratimo u svom poslu. Kada smo kod porodice i porodičnog doma, za Božić se porodični dom posebno i ukrašava. Tako je, tako je. Obično je praksa da se slama prostire po celoj kući. Nekada davno su naše bake prvo ispavale na slami, pa onda unosile u kuću. Nekada je bila praksa i da krava... Ali ta simbolika sa slamom je vezana za rođenje Isusa Hrista. Tako je, jer on je rođen u pećini. I mi simbolišemo sam taj čin rođenja i mesto rođenja. Nekad se uvodila krava, kažem, ali mi imamo na samoj ikoni Božića imamo predstavu vo i magare koji prepoznaju gospodara svojega. To je jedna priča iz starog zaveta koja aludira na rođenje Isusa Hrista, gde mi na ikoni Božića vidimo vo i magare koji prepoznaju... Ti si osticavala te ikone Božića. Da, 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 da. Mi imamo tu scenu koja je jako simbolična i mi nju prenosimo u naše kuće, a takođe i u same hramove kada je slama na podu. I u nekim delovima kuće stavljamo oraščiće i orahe. To znam, da se sećam zato što je moj pradeda je bio predratni sudija i on je uvek, smo išli kod njega davno na Božić kada smo slavili, on je uvek je kuća bila tako ukrašena i te simbolike se sećam. On je bio sudija kasacionog suda i uvek se sećam da je držao sve to pismo na stolu i govorio kako mero merite, tako će i vama meriti. Tako da, i da, i u nekim popodnevnim satima, obzirom da je on bio... prešao je Albaniju za vreme rata i uvek je puštao pesmu negde u popodne kad su dolaze njegove kolege, kreće se lađa Francuska i da se svi sećaju, jer oni su kad su prelazili morem, oni, koliko se sećam, oni su se molili Svetom Nikoli da ih spasi, ali pola njih je bilo neplivači. I oni su se delili, bili na one koji su se vratili i koji se nisu vratili. I mislim da je ovaj period jako dobar da se setimo svih naših ratnika Srba, kako iz ratova, tako sa Kosova i Metohije i da molitveno u ovoj prilici budemo sa njima. Zaista jeste, divna jedna priča, zaista. Još jedna priča koja je jako bitna, to je česnica, jel tako? Česnica. Kako se u Šumadiji kaže? Česnica. Česnica isto, dobro. Ali razlikuju se ukusi. Recimo, česnica u Vojvodini se pravi često slatka. Slatka, da, da. Sa suvim grožem, sa šećerom, sa medom, jel tako? Da, da, da. Kod nas postoji samo jedina razlika da u nekim
selima, po Šumadiji, se pravi od kukuruznog brašna, a negde se pravi od pšeničkog brašna. Eto, to je jedna razlika koju ja znam. Kod vas, koji god da. Pa, praznik Božića je do nekog trećeg veka je bio jedan praznik sa bogojavljenjem. Tek kasnije se to razdelilo i to je u principu jedan taj slavski kolač, klasični slavski kolač koji unosimo u hramove, samo se u nekim mestima vremenom to razvilo da bude ili slatki kolač ili ili običan, ali u principu... Koja je simbolika? Simbolika, znači, slatkog kolača je večni život, pšenica koja je večni život, a mi samim tim unutra, kao što znate, unosimo one novčiće koje mi nakon liturgije delimo sa porodicom i kome zapadne novčić, ta godina će biti plodna, radosna i tako dalje. Negde još ubacuju i zrna pasulja, to sam čitala, nešto sam istraživala, a sad praksa je uvek od mesta do mesta i nema pravila. Male grančice drena, na primjer. Dren, da, jeste. Dren je za zdravlje, jel tako? Da, za zdravlje, da. I obično je to velika radost kada neko nađe, ja sam uvijek bila radosna, nije mi zapadala često, ni noć, ni meni, nikad, meni nikad nije zapadala, ali znam da je uvijek radost bila svakome kome pripadne na zdravlje i spasenje, što kažu. Evo vidjet ćete na kraju ovog spota koji će se kasnije emitovati uz jednu divnu muzičku podlogu. Mi svi iz orkestra okrećemo tu česnicu i lomimo je baš u znak, da kažem, tog zajedništva. Zajedništva, da. To koje ste pomenuli, tako da... Ja sam pokušao, ja sam glavni režisar tog spota. Vi ste glavni režisar tog spota. Ja sam to osmislio, naravno, uz pomoć mojih kolega, uz pomoć, moram to da napomenem, N Foto iz Topole, moji veliki prijatelji, i etno kuća Dmitrović, nije moja, ali mog rođaka Boška Dmitrovića na Rudniku, gde je to zabeleženo, snimljeno u jednom prelepom ambijentu. Tako da mislim da će gledalci kasnije uživati uz to. Vrlo brzo ćemo pogledati spot, a sada ćemo da pogledamo gde se nalazi moja koleginica Svetlana. Svetlana, dobro jutro. Dobro jutro Aleksandra tebi, dobro jutro tvojim gostima, dobro jutro i svim našim budnim gledalcima. Evo nas, pitala si gde smo, na ulicama grada Beograda, evo nas tačno na kružnom toku na Novom Beogradu, u momentu kada noć postaje dan. Svi oni koji su sada na polju mogu da uživaju u ovom prelepom nebu. Polako nam sviće zora, 6. januar je tu i sigurno Badnjak većina ima kod kuće. Oni koji nisu uspjeli to da kupe u toku jučerašnjeg dana, evo, mogu slobodno, ja sam jutros nabavila jedan za sebe. Trenutno je napolju, temperatura je 8 stepeni, međutim, ako stojite ovako u mestu kao i ja i na ovako otvorenom, da kažem, hladno je. Zato se ušuškajte ako izlazite napolje. Ono što je bilo u toku jučerašnje noći, javljaju iz urgentnog centra da su imali intervencije dosta zbog povišenog krvnog pritiska. Očigledno je Nova godina i mrsna trpeza učinila svoje. Danas je postan dan i završava se sutra post, a apel iz Zavoda za transfuziju krvi je da svi oni koji mogu u toku dana dođu i imaju vremena da dođu jer je manjak tečnog tkiva, da tako kažem, krvi. Kao što vidite, frekvencija automobila je velika, dosta za ovo jutro. Gradski saobraćaj radi. Svi oni koji idu na posao možda bi mogli malo ranije da krenu da bi stigli na vreme. Toliko za sada od mene. Uživajte u današnjem danu i vidimo se za nešto manje od sat vremena. Studio. Hvala, Ceca, puno. Mi smo došli do samog kraja. Podelit ćemo medelu. Dakle, prva tri gledalca koja se budu javila na broj telefona koji imate ispisan na vašim malim ekranima,
dobit će upravo ovaj slatki paket medele. Vama hvala puno. Hvala vam na ovim lepim pričama. I evo da poručimo neku, da pošaljemo neku lepu božićnu poruku za sam kraj ovoga jutra. Ja sam izdvojila nešto za vaše gledaoce, a to je knjiga Vladike Nikolaja, misionarska pisma, drugi deo. A to bi glasilo ovako. Nada je izgubljena, život je izgubljen. Ne gubi nadu. Svet je pun nesluđenih mogućnosti i od Boga je sve moguće. Koji se nadaju Gospoda, dobijaju novu snagu, podižu se na krilima kao orlovi, trče i ne sustaju, hode i ne more se. Hristos se rodi svima. Hvala, vajstinu se rodi. Vajstinu se rodi. Veliki pozdrav i od mene i hvala vam još jednom na gostoprimstvu. I obećavam da ćemo naredni put doći... Sa harmonikom. Sa harmonikom ću doći i neko od mojih kolega da, eto, u neku prikladnu emisiju. Hvala vam puno. Hristos se rodi. Majstino se rodi. Hristos se rodi i vama, poštovani gledalci. Budite sa nama i sutra od 4:30 i za sam kraj gledamo muzički spot. Odmah nakon spota slede vesti, a nakon vesti dobro jutro će vam poželjeti Milomir Marić i Katarina Korša. Doviđenje i prijatno. Božić je kao retko koji dan u godini koji okupi celu porodicu i donese osjećaje ljubavi, radosti, sreće i topline u svaki dom. Neka vas taj osjećaj prati tokom cele godine. Neka vam ova poruka prenese makar deo ljubavi i topline Božića. Neka ovog dana putuju želje da budete zdravi, srećni i uspešni u svemu. Očistite srce od teških misli i neka su njega tu se utoplina. Danas je dan praštanja, zato oprostite svima. Poželite sreću, jer tako se radost deli. Uzviknimo glasno iz srca svi. Mir Boži, Hristos se rodi. Možda ki? Da je malo harmoniku zasviramo. Može. Živjeli! Živjeli!